si napisao sam. Evo neko piše, jel te tužio od Esmeralde otac? Jebem Esmeraldi mater, Esmeraldinom ocu mater i jebem Esmeraldu, ima i ona 22 godine, sam jebet. Znači i onu Esmeraldu. Ne mogu da ispunim vas, piti Bog. Slušajte koji sam kreten, slušajte koji sam kreten. Znači jebem Esmeraldinom ocu mater što me rekao tužd, njegove ženi jebe mater i nju i naravno i Esmeraldicu jebe. I ona ima prekvaj put. Jebem li vam, mamu vam jebem, tuskavu. Ja, čekaj. A još je služa, nemam tjela. Nelazima, vi mene jebete, moj mater. Da ne mogu da ispunim ova speed, ja voli šeitan, nikako. Ti, nema sam. Narode, nemojte vas ništa. A nemojte narode ništa da vas čudi. To je toliko pojma nemate na što su spremni. Jel zna iko za ovaj podatak da oni imaju 7 stanova? Marš je bilo, Matija, u pitanju. 7 stanova oni imaju. Oni imaju apartman na moru, samo ti jadi i piš da sam ja majmun. Nermine, piš i fuj jebem ti staru. Mater ti jebem i tebi, ono je malo u kolicima. 7 stanova imaju narode, jeste vi budale? Hvala Dani, hvala Ajdin. Ipor 15 kaže Pro Max Rozi. Moj prijatelj Mitko i žena pretražili sve od Irana do Đevđelije da to nađu. Kako tako za dijete? Ma jebem ti to dijete, jebo i ti svoje dijete, još ču? Slušaj me, legendu, ne pušim više ništa. Kogod skrivi nama mu jebem. 995787, kako tako za dijete? Jebem to dijete što sam rekao, a jebem i teba ako imaš kakvo, da je napravilo kurc kuću. Ono što je manje od 20 godina, ništa to. To ne jebem, to mi se gadi, to za mene bebe. A ona govna usmrdita, ne može im se ući u kuću smrada, mamu im jebem, pa mogu bar očistiti to. No jebem im ljudino mater, svima to su govna. Esmeralda. Brati! Allah mi, ja gledam sve jedan vakat i uvijek dovim za tebe. A jedem ti, mamine, guzela ti jedem, na što si me uzela. I onda, koliko je bezobrazno nazoveš, hoćeš mi halalit, ko je ovaj za halala? Hoćeš mi, što ti kaže, hoćeš mi halalit, halalit? Željko, sine, šta ćeš halalit? Ne znam, ni da sam kriv, šta? Ja sam bebe uzela. Moja mislik, mi nemamo za... To je što je Allahom, biti smo zdravo. Ja postim i klanjam, hej. Mako ne mogu, nema kolica, hvala mi dobro. Moje se srce raspada, hvala Mitko, hvala armijo moja. Momčo, ne baca. A jebim ti onoga tatu što ti je kupio tespih. Jebem li vam, majku vam jebem. Što se nerviraš, psuješ bez veze. Što ne se nervirat, koštao me 30.000 maraka i nazvali ljude i rekli, dete, recite da ovo nije dao ništa. Ozbiljno, pa ne znam ja, Boga mi prosto. E, pa znam ja. Ne, ovamo. Materijo, jebem bolesnu, 21 godinu zakovana za krevet. Njezin otac, klošar, nije mogao kupit kulica, ja završim i ona mi tako uradi meni. Hvala Mitko, hvala Sane. Šta, XXX, nekom tam? Hvala Mitko. Neće ovi ljudi, ove Mitke i ovi svi dat da ja budem na dnu, ja ću biti prvi.